Internet portal Nova RS juče je objavio tekst pod nazivom Izliv fašizma u mozak DJB dve tačke, šta će migranti u srpskim školama. Ovim tekstom, objavom ovog teksta, internet portal Nova RS je direktno optužio Dosta je bilo i Sašu Radulovića za fašizam. Pored toga što ovako neprofesionalno i maliciozno koristi reč fašizam, označavanje Dosta je bilo kao fašističke organizacije, što je portal to kroz ovaj tekst i uradio, predstavlja tešku uvredu za sve članove Dosta je bilo, čije su porodice stradale od fašizma, ali još gore predstavlja uvredu za milione ljudi koji su stradali i čije su porodice stradale upravo od fašizma. Ovaj svoj skandalozni tekst portal Nova RS završava rečenicu koju ću da citiram. Kompletno saopštenje pokreta možete pronaći na ovom linku ako baš želite. Ovom rečenicom, samo da objasnim građanima Republike Srbije, ovom rečenicom portal Nova RS zastrašuje građane da tamo negde postoji neko strašno saopštenje pokreta Dosta je bilo, s jedne strane, a s druge strane radi nešto mnogo gore. Ona ovim tekstom i ovakvim završetkom teksta zapravo odvraća čitaoce od traženja pune informacije, odnosno potpune informacije, što je nedopustivo za jedan medij, složit ćete se. Dakle, samo da sad razjasnimo što se ovde desilo, građani Republike Srbije treba slepo da veruju portalu Nova RS, a ukoliko baš žele, onda mogu da potraže i pravu informaciju koja stoji u saopštenju Dosta je bilo. A ono što je novinar portala Nova RS koji je napisao ovaj tekst mogao da pročita iz našeg saopštenja da je želeo, a nije želeo, jeste suština. A to je da je Dosta je bilo u tom saopštenju postavila pitanje zbog čega Ministarstvo prosvete obučava osnovne i srednje škole u Srbiji za uključenje migranata u nastavu, ako sa druge strane vlast u Republici Srbiji nas svakodnevno ubeđuje da migranata ovde nema, da ih nikada neće ni biti, je li tako, i da su oni ovde samo u tranzitu. Ja i moji kolege iz Dosta je bilo možemo da razumemo da neko ima lični animozitet prema određenoj političkoj opciji i da baš ne želi ili baš ne ume da čita saopštenja tog političkog pokreta, ali ono što kolege i ja ne možemo da razumemo jeste kako jedan medij ili neko ko sebe tako pretenduje da naziva, može sebi da dozvoli da ovakav jedan maliciozan i obojen tekst, koji je očigledno obojen ličnom malicioznošću, može da objavi kao informaciju. Sve navedeno je razlog iz kog DJB priprema tužbu protiv portala Nova RS zbog uvrede za fašizam. Ja ću vas samo podsjetiti, dragi građani Republike Srbije, da portal Nova RS ne prenosi konzistentno i svakodnevno saopštenja Dosta je bilo, niti televizija Nova S posećuje konferencije za medije, već svakodnevne konferencije za medije pokreta Dosta je bilo. I recimo za Novu S, recimo, nije bila vest čak ni protivustavno uvedeno vanredno stanje, kao ni falsifikovani zapisnici, falsifikovani izbori, na kraju dana i falsifikovana skupština. Za Novu S nije bila tema čak ni to kada je predsednik SNS-a u kamere Tanjuga izjavio da u narednih 20 godina planira da naseli preko milion migranata na teritoriji Republike Srbije. Dakle, ni to nije bila vest, niti za portal Nova RS, niti za televiziju Nova S. A za televiziju Nova S i portal Nova RS takođe nije bio tema ni ovaj pasus iz spornog saopštenja, za koje oni smatruju da je sporno, Dosta je bilo, a koju ću vam sada pročitati. Tu postoji pasus koji kaže sledeće. Migranti su žrtve, baš kao i mi, koriste se kao pijuni u igri uništavanja suverenih država Evrope i pravljanja društva po meri banaka i globalnih korporacija. Rešenje migrantske krize nije u njihovom naseljavanju u Srbiji, misli se na naseljavanje migranata, već u tome da te iste korporacije i političari koji one kontrolišu prestanu da bombarduju i uništavaju zemlje iz kojih migranti beže. E sad kad smo kod fašizma, upravo ovaj oblik vršenja zločina, načine koje korporacije vrše zločine nad migrantima i ostatkom sveta, to, dragi moji, jeste fašizam u svojoj osnovi. Sve ovo nam govori, dakle, nešto što smo mi
mi govorimo već neko vreme, ponovit ćemo još jednom, dakle mediji su najveći politički neprijatelji građana Republike Srbije i to zato što nisu mediji, već propagandni kanali i to bez ikakvog izuzetka i Pink i Studio B, i Informer, ali i N1 i Nova S i Danas. Hvala.